Moram priznati da u današnje vreme nije lako biti novopečeni roditelj zato što na internetu ima toliko informacija koje su bespotrebne, mnogi od tih su jako korisne, mnogi su ono potpuni debilizmi koje piše neko ko verovatno ni nema decu, ali zna da te savjetuje za dete jer to obično tako bude. Našla sam brdo savjeta za sterilizaciju i čišćenje flašica. I onda sam došla na ideju da vam snimim moju verziju cijele te priče, pa ću vam u današnjem videu pokazati na koji način ja čistim i sterilišem flašice za bebe. Zato dobrodošli u moj novi video. Ja sam Marija Karma, a danas pričamo o ovoj vrlo korisnoj temi, pa ako vas to zanima, ostanite sa mnom do kraja videa. E sad, mnogi mame brinu oko toga da li je stvarno sve sterilisano kako treba, da li su flašice dovoljno dobro oprane, da li je sve to čisto, da se beba ne zarazi, da ne dobije neke silne bakterije, šta ti ja znam. Međutim, ja zaista nisam jedna od tih majki. Svaka čast izuzecima i svim ženama koje vode računa o tome toliko, ja stvarno nisam u tom fazonu. Ne znam, mislim da mnogi ljudi koji su opterećeni preteranom sterilizacijom i čišćenjem svega po kući, mislim da nisu baš čisti, normalni u glavi, zato što jednostavno prevelika briga o tako nekim banalnim stvarima dovodi do sve većih bolesti. I znam milion ljudi koji su u sterilnim uslovima, mnogo su češće bolesni nego mi koji živimo najnormalnije. Tako da, moj pogled na tu sterilizaciju i čišćenje kako kuće, tako i flašica za bebu je najnormalniji pogled gde ja svakodnevno perem flašice, a sterilišem ih otprilike, nemam pojma, jednom nedeljno ili tako nešto. Znači, ne sterilišem flašice svaki dan zato što mislim da je to poremećeno. Ali ako se ne slažete sa mnom, napišite mi to u komentarima i objasnite mi ako vi sterilišete svaki dan flašice, zbog čega to radite i da li je to neophodno i da li znate da je to mnogo bolje i dajte mi neki konkretan primer da me ubedite da je to normalnije od mog pogleda na sterilizaciju flašica. Što se čišćenja flašica tiče, kod mene je to vrlo jednostavno. Prva stvar je da operem flašice posle normalno svakog mleka, a jednom nedeljno odvojim vreme da ih naravno detaljno operem i da ih sterilišem. I pošto je danas taj poseban dan za sterilizaciju, ja ću vam pokazati kako ja sterilišem i perem flašice. Od opreme za čišćenje koristit ću jedan običan sunđer, jednu ovakvu četku. Ovo obavezno nabavite zato što je stvarno vrhunska stvar i jedina stvar s kojom možete zapravo oprati bebeće flašice. Ova četka ima da se kupi kod Kineza ili u nekoj plastičarskoj radnji, tako da stvarno je top. Pored toga koristim i jednu četku koja uopšte nije četka za flašice, već je ovo neka posebna četka za sokovnik. Vidite kakve ona četke ima, ali nju koristim isključivo zbog toga što jedino s njom mogu da priđem lepo unutar flašice. To ću vam sada pokazati. A dok nisam imala ovu četku, koristila sam običnu viljušku za čišćenje. Pa eto, ako nemate ovu četku, pokazat ću vam varijantu i sa viljuškom, što je ono najosnovnija varijanta za pranje. I krećemo sa pranjem. Ono što ja uvek uradim jeste da prilikom pranja uvek odvojim ovu plastikicu od cucle, zato što ovde ume da se nakupi štroka, pa to užasno zdiba. Ova flašica funkcioniše po istom principu kao i svaka druga flašica, s tim što ova Avent je malo zeznutija zato što ovde ume da se nahvata ovako štroka kao što možete da vidite, pa je potrebno da malo češće perete ovu flašicu. Što se deterđenta tiče, ne koristim nikakav specijalan deterđent za bebe i tako to. Koristim ovaj običan koji god imam, tako da. Evo, ova četka ovako je baš praktična stvar. S njom ovako lepo te krajeve operem. E sad, kao što rekao, ako nemate tu četku, možete flašice oprati na ovaj način. Ubacite sunđerčić ovako u flašicu, a zatim sa viljuškom ovako dobro istrljajte flašicu iznutra. Sad ćemo oprati i ove plastične delove za cuclu. I evo zašto koristim ovu četku. Ono se super zabije u ove unutrašnje delove i savršeno mi pere ovo. Tako da savjetujem znači da nađete neku bilo kakvu četku koja vam odgovara. Možete koristiti čak i neku četkicu za zube koja će biti isključivo za pranje flašica. Znači to vi odaberite šta vama najviše odgovara. I prelazimo na cucle. Cucle ovako uvek izribam baš dobro na ovim obodima. Pogotovo kod ovih Avent flašica jer je cucla tako dizajnirana da se baš ovde hvata ova štroka. I uvijek ih ovako izvrnem na opačke da bih mogla lepo da operem cuclu iznutra. Za sljedeći korak treba će nam jedna velika, što veća šerpa u kojoj ćemo sipati vodu. To je to i stavljam šerpu na ringu.
Dok se nama kuva voda, da vam kažem par reči. Obratite pažnju samo na flašicama ovde, da piše 100 stepeni, to znači da je ova flašica pogodna za sterilisanje u ključale vodi. A na nekim drugim, evo recimo na primjer na Aventu, uopšte ne piše ništa, nema nikakva oznaka. Pošto sam sterilisala već milion puta, Avent flašice su fantastične, ne deformišu se, jako je tvrda i čvrsta plastika, znači baš su dobre. Ako budete htjeli neki detaljan video o flašicama koje koristim i o našim iskustvima o tome, mogu vam snimiti i taj video. I evo ga, voda je počela da ključa, verovatno samo u mojim mislima, pošto se ništa ne vidi. Šalim se, nije, evo pušta pomalo mehuriće. I sad ćemo da ubacimo ovako flašice unutra. Pored flašica, naravno, ubacujem i ove sve ostale delove. I običnu cucu. Nadam se da će danas proključati ova voda. E, jako važna stvar jeste da stavite dovoljno vode, znači da bude baš puno, zato što se meni jednom desilo da sam stavila manje vode, ono baš na početku nisam imala pojma sa životom, nije kao da sad imam nešto više znanja, ali u svakom slučaju stavila sam premalo vode i onda mi se malo ispekla flašica jer je bila preblizu dole na dnu, tako da obratite pažnju, znači samo što više vode da bi vam flašice što duže trajale. E, poklopit ću ovo da malo brže pusti ključ. I evo, posle par minuta, to je to u suštini, nema tu nešto previše filozofije. Sad ću da sklonim ovu šerpicu sa ringle i da ostavim još bukvalno minut, a zatim ćemo izvaditi flašice. Ua, vrelo je! Jo! Izgore mi prst. Jebe. Ko me natera da ih steriliše danas? I evo ga, prošlo je još minut, dva i sad ću sve ovo lepo da izvadim. Samo budite pažljivi pošto je ovo jako vrelo. Pokušavam da izbacim u vodi, ali nisam baš uspela. Nema se, izbacit ćemo je kad se malo hladne. Evo. I ljudi, evo, priveli smo naše, odnosno moje čišćenje flašica kraju. Sad ću sačekati još par minuta da su ovo malo hladne, da bih mogla da ih sastavim u prvobitan oblik. I žela bih da vas pitam nešto. Pošto sam ja čula da postoji sterilizator i da dosta mama hvali tu spravu, kažite mi da li vi imate neka iskustva oko toga, da li ste koristile sterilizator, kako vam se čini, kakvi su vaši utisci ako ga imate i ako to koristite. Onda druga stvar koja me zanima jeste koliko vi često sterilišete flašice i molim vas da budete iskreni sa tim. Zato što me stvarno zanima koliko realno to treba da se čisti i da li je ok ova neka moja metoda da se jednom nedeljno otprilike sve to steriliše. I da li stvarno treba to svaki dan sterilisati ili ne? Meni je to onako nekako van pameti, ali otkud znam, više mama je pametnija od jedne, tako da molim vas da mi u što većem broju pišete to u komentarima. I treća stvar koja me zanima jeste kakvi su vaši utisci sa pranjem flašica, šta je ono što vi koristite, da li uzimate običan deterđent ili koristite neki poseban za bebe. To me jako zanima zato što znam da ćemo pomoći velikom broju mama, pogotovo novopečenih mama koje nemaju pojma kako sve to funkcioniše, koliko često treba prati flašice, da li stvarno ima toliko bakterija. Ako znate bilo što o toj temi, pozivam vas da mi u komentarima napišete vaše iskustva i neke vaše savete. I pošto nemam pojma šta bih vam pametnije rekla za ovu temu, jer mislim da sam već sve rekla, hvala vam što ste gledali ovaj video i što gledate sve druge videe koje snimam za vas. I posle velike zahvalnosti, ostaje mi da vam kažem samo vidimo se za par dana. Ćao se! Ne znam da li treba da vam pokažem ono kao kako izgledaju flašice nakon sterilizacije. Ili nema potrebe, ali nema veze kad sam već uzela kameru. Ja. Ništa se nije desilo. U svakom slučaju, evo ništa. Flašice su čiste i spremne za upotrebu. Ova posebno, pošto je poljubila potrebu.